S ove visine vidiš sve, Grune produkcija Nemanja, to je to. Novi Sad emisija Ehrencraft, letimo. Svi znaju ime iz grada do grada, ovde smo. Zdravo i dobrodošli u emisiju Ehrencraft. Ja sam Nemanja Gruin, a u današnjem videu saznaćete kojih su 10 najčešćih početničkih grešaka prilikom letenja dronom. Moram priznati da sam i sam pravio iste greške, pa želim sa vama da podelim i to iskustvo. Te greške se mogu desiti bilo da vozite dronove kompanije DJI, od Minija pa do Inspira ili drona bilo koje druge kompanije. Prva greška, i koja je veoma česta, dešava se pre samog paljenja uređaja. To je sam redosled paljenja. Pre poletanja uvek prvo uključite kontroler, pa tek onda dron. I još nešto, a to se često dešava kada ste početnik. Ne zaboravite da skinete zaštitnu masku za gimbal. Druga greška je previsoko letenje na visinama iznad zakonom dozvoljene granice. To se razlikuje od zemlje do zemlje, ali u Srbiji je ta granica 100 metara. Kratko objašnjenje. Aplikacija za letenje računa početnu tačku odakle je dron poleteo kao nulu i onda možete da letite u vis 100 metara. Treća greška. Letenje van vidnog polja. Pravilnik o bespilotnim letelicama kaže da se smatra da je bespilotni vazduhoplov u vidnom polju ako se operater neprekidno nalazi u vizuelnom kontaktu sa dronom, bez korišćenja spoljnih optičkih ili elektronskih pomagala, pri čemu se sredstva za korekciju vida ne smatraju spoljnim pomagalima, a dozvoljena horizontalna udaljenost je 500 metara. Jeste izazovno, ali dronovi poput Minija se lako izgube na nebu već na nekih 50 metara, tako da pridržavajte se tih pravila jer ćete i na taj način čuvati vaš dron od udaraca, gubitka signala i mogućeg pada. Tu dolazimo i do četvrte greške, a ima veze i sa prethodno navedenom. Ne vidite dron, a kako ga vratiti? Šta ako ne znate kako da gledate kompas i mape? Naravno, tu je jednostavna opcija da se dron sam vrati kući, ali šta ako želite da probate da ga vratite na drugačiji način? Gledajte strelicu u donjem levom uglu, okrećite dron ka vama, usmeravajte ga polako i vidjet ćete da se udaljenost smanjuje. Osnovno pravilo je bez panike. Dron je sigurniji u vazduhu nego na zemlji, a to se potvrđuje svih ovih godina. Pogotovo što su ovo dobri dronovi i laki za korišćenje. Peta greška je kada se zaboravi da se podesi visina na kojoj se dron vraća na početno mesto. Uradite to pre poletanja, neka vam to pređe u naviku i podesite dovoljnu visinu da vaš dron ne bi udario u neko drvo ili zgradu. Ako se udaljite od mesta odakle ste poleteli, obavezno updateujte Return to Home opciju kako ne biste trčali nazad do mesta odakle je dron poleteo. Updateujte vaš softver pre kretanja na snimanje. Može da se desi da vam aplikacija zatraži update na samom snimanju, a vi sigurno ne želite da gubite vreme za to ili mobilni internet, niti da trošite vašu bateriju. Upoznajte kontroler i naučite kako se koriste svi tasteri pre samog poletanja. Ovo je nešto što se jako često dešava, a kasnije u montaži će vam praviti velike probleme. Kada ste u vazduhu i počeli ste nešto da snimate, imate jako lep kadar. Nemojte prekidati kadar i pomerati levo, desno kameru ili gimbal misleći da ćete nešto propustiti. Sve to će snimiti kamera, ali kadar će biti neupotrebljiv. Takve snimke niko ne želi da gleda i video će izgledati prilično amaterski. Bolje je da kadar traje i nekoliko sekundi duže, a lako ćete napraviti rez ako imate ispravan kadar. Pre snimanja proverite rezoluciju kojom snimate ili fotografišete. Ako recimo montirate u Full HD-u, snimajte u 4K rezoluciji i lakše ćete moći da kropujete snimak ili da se na neki drugi način igrate sa slikom, poput laganog zooma i slično. Iskoristite punu rezoluciju kamere drona i kasnije uživajte u prelepim i oštrim snimcima. Proverite da li ste stavili adekvatnu karticu u dron. Formatirajte pre snimanja ili proverite koliko još mesta ima na kartici. Ako snimate nešto ceo dan za klijenta, treba će vam prostora na toj kartici. Recimo, ja snimam sa SanDisk Extreme Pro karticama koje su dovoljno brze za snimanje videa u 4K rezoluciji. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Kao i uvek, podržite moj rad tako što ćete zapratiti ovaj kanal, lajkujte video, a mi se uskoro vidimo sa još mnogo zanimljivih tema i sagovornika. Gledali ste Ehrencraft. Ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! S ove visine vidiš sve, Grune produkcija Nemanja, to je to. Novi Sad emisija Ehrencraft, letimo. Svi znaju ime iz grada do grada.